Kroz stvari činiš čuda, Gospode, kad ljudi izgube dar čudotvorstva. Vodu i oganj uzimaš za sluge svoje, kad se ljudi odreknu službe tebi. Drvetu i metalu daješ svoju moć, koja se prezrena od ljudi vratila tebi. Kroz zemlju i travu dodeljuješ milost izabranima tvojim, kada ljudi učine sebe nečistim za kanale milosti. Kroz tkaninu i papir zrači tvoja sila, kad telesnost ljudska preovlada duhom. Kosti svetitelja glase ime tvoje i prisustvo tvoje, kada jezik ljudi zamukne od neverovanja. Kad generali zaborave pobeđivati, ti redove činiš pobednicima. Napunio si ognjem mrtve stvari, da one svetle kada mrak zatvori oči zvezdama. Kada nema sunca, paprat i glog preuzimaju dužnost svetlenja. Kada slepi postanu vođe slepima, ti ustupaš vođstvo konjima i psima. Kad se bolesni nametnu bolesnima za lekare, ti činiš mrtve kosti i blato lekarima. Kada tvoj lik u duši ljudskoj iščezne, ti daješ silu i moć tvome liku na drvetu. Smeju se oni koji će na kraju krajeva ljuto plakati i govore, kako mogu mrtve stvari činiti čuda, koja mi ne možemo činiti. Nisu li stvari žive kada ih ti oživiš? I nisu li ljudi mrtvi kada ih ti napustiš, Gospode strašni? Angeli tvoji znaju, a ljudi ne znaju, da su sve moći tvoje u tebi i od tebe i da ih ti pokazuješ svetu kroz čiste kanale. Šta ako je kamen čist, a čovek nečist? Neće li sila Gospodnja pokazati se pre kroz kamen nego kroz čoveka? Smehom radosti smeje se samo pravednik, smeh nepravednika je pakost. Smeje se nepravednik moštima svetitelja i izvede se od smeha pakosnoga. O kad bi mu se dalo znati da mrtve mošti svetitelja kriju više života nego njegova krv i meso. Zaista pakost je daleko od Gospoda svemilostivoga, kao što je uvek pakost daleko od devičanstva, slovesnosti i svetosti. Gle, slovesni Gospod uvek je gotov da ljudima čini dobro kroz ljude, no kad se ljudi onečiste, obeslove i obesvete, svemilosni hita u pomoć ljudima kroz mrtve stvari. Gospode, svemilostivi i mnogo trpeljivi, ne ostavi svet bez kanala tvoje moći i milosti.